Peđa, za jednog trenera koji krene ovako da radi sa decom, da tako kažemo, i stigne do toga da neko takmičara učestvuje na velikom takmičenju, samim tim to je zlatna medalja, to je nešto što je najlepše za trenera. Ti si bivši sportista, hodač takođe, sada trener i neko ko je ovde u Pirotu, bez obzira što nije Piroćanac, našao sebi svoje mesto i postao veoma cenjen. Odlazak Danice Gogov na evropsko prvenstvo i još jedna tvoja medalja, rekao bih, trenerska medalja. Tako je, hvala. Hvala puno na rečima, hvale i upravo se. Ali evo ide pre svega da kažem ovo, evo ponovo se ovde susrećemo pre dve godine, 2013. Ovde na ovo mesto. Tako je, isto mesto, ista situacija, sve isto, kada je Nikola išao na svetsko prvenstvo. Isto jul bio, da? Isto jul mesec, da, kada je Nikola išao na svetsko prvenstvo, tako da evo, posle dve godine ja bih želeo da se to stvarno, znači, u nekoj tradiciju pretvori, znači evo sada je došla dana kao učesnik evropskog prvenstva, to su parne godine, u parnim godinama se hvata evropsko prvenstvo, neparne su svetska prvenstva u tim kategorijama, njihovim juniorskim kategorijama, starim juniorskim, tako da evo, kao što ste rekli, pre pet godine kada sam osnivao atletski klub Pirot, nisam ni očekivao da će ovako nešto biti, da će ovako biti uspesi, počeo od Nikole svetsko prvenstvo, sada Danica evropsko, znači ja spadam sada u ovoj sezoni, u ovoj godini, jedan od najuspešnijih mladih trenera, tako da je to stvarno, znači evo, mi imamo dve balkanske medalje, Danica vicešampion, Jovan Delčev treći na Balkanu, Danica učesnik evropskog prvenstva, znači stvarno, znači jedni izvanredni uspesi, mi smo evo do prošle nedelje smo bili sedmi u Srbiji kao klub, tako da evo Danica nosi većinu tih bodova kao državni rekorder seniorski na 20 km, kao vicešampion Balkana, kao učesnik reprezentacije, evo sad i već evropske norme, to je evropsko prvenstva. Tako da sa tim evropskom prvenstvom mi ćemo se ponovo vratiti, kako zove, na prvi 10, što stvarno čini jedan izuzetan uspeh za uopšte na globalnom nivou, na nivou Srbije. Ajmo o Daninim pripremama, koliko je trebalo, koliko su onako baš organizovano trajale pripreme, bile na plenarskom domu, one cifre, koliko je trebalo da ljudi koji slušaju i gledaju ovo, da znaju koliko je teško spremiti se za jedno veliko takmičenje. Pa tako je, to je počelo maltene od samog početka njenog bavljenja sportom, znate sami, to je jedan veoma dug, kako zove, proces priprema. Ona je, znači mi smo išli zadnje tri godine, to je prošla i pretprošla godina nam je bilo kao neko stanište Vlasinsko jezero. Ona je na tim pripremama, recimo, to se, što kažu, što je jako lepo u svemu tome, da su te neke ružne stvari zaboravljaju. Recimo, ona je na tim pripremama tri puta promrzla. Znači, ona nije mogla da se presvuče sama, nego drugarice iz kluba su joj pomogli da se presvuče. To je bilo neki sat i po vremena drhtavice. Znači, to je stvarno bilo maltene promrzline. Ali to su te muke kroz koje sportisti prolaze da bi stigli do vrha. Upravo to. Ona dnevno prelazi zajedno sa svojim drugarima između 20 i 30 km dnevno. Znači, to su jedno izuzetno opterećenje za tako mladog čoveka. Ali opet kažem, pet godina je prošao, olimpijski ciklus čini četiri godine, ovo je njihova peta, znači oni su stasili za ta opterećenja, oni rade, oni treniraju, evo sad ovo što vi kažete, planinarski dom od ove godine. Ajmo o tom ciklusu sad priprema za evropsko prvenstvo. Koliko je prešla, koliko je radila vremena? Pa evo, ona je za ovih pet meseci prešla negde oko 1000 km, znači po 20 u proseku, znači u tom pripremnom periodu kada je bio jedan mesec, sad je više prelazi između 25 i 30. Sreo sam je tad na planinarskom domu, da? Tako je, tako, sećam se i ja isto, stvarno izuzetno, videli ste ono, ono je bilo u tom periodu, bio je sneg, mraz, znači to za njih ne postoji. A sad ovih dana, kakav je bio plan? E, sad ovih dana ona je dobila, ja kao njen trener, dobili smo 10 dana pripreme od reprezentacije. To su završne pripreme pred evropsko prvenstvo. I od ove godine mi ćemo dati sve od sebe da nama bude, kako zove, stanovište, znači od sada planinarski dom, jer imamo izuzetne uslove. Gore pre svega smeštaj, dole imamo, hvala Bogu, bit će bazen. Nadmorska visina, dobro. Tako, izuzetna nadmorska visina. Tehnologija je napredovala, više ne gleda se da se bude 2000 i više nadmorske visine, nego na toj optimalnoj visini, ali što duže. Zato sada je to su već neke druge stvari, ali da se vratimo ovoj našoj infrastrukturi koja je izuzetno u Srbiji,
znači imat ćemo zatvoren bazen gdje ćemo imati saunu, imat ćemo tursko kupatilo, bazen. To su jedni uslovi gdje svaki vrhunski sportista sanja o tome, a mi to imamo. Malo pre smo se danom konstatovali i složili se, to svi koji čisto gledaju korektno na sport razumeti, samo odlazak na evropsko prvenstvo je već veliki uspeh. Dana ima svoje vreme, ona hoće da hoda svoj rekord. Kakva je konkurencija, oni koji su kandidati za medalje, gde su u odnosu na Danu, dakle, kakav je cilj? Naravno, otići na evropsko prvenstvo. Evo, idemo na evropsko prvenstvo. Šta očekujemo tamo? E pa evo da bude ono što kažu kratak, da bi me Piroćanci zarazumeli. Znači, prva tri favorita, to su Ruskinje. One hodaju 45 minuta. To sam mislio, da. Tako je. A, kako zove, norma za juniorsku kategoriju muškarci je isto bila 45 minuta. Norma. Tako da su to, znači to je, ja kažem, to je već sam, znači nevjerojatno, to one devojčice sa 19-20 godina već osvajaju medalje seniorske. Da. Tako da je konkurencija izuzetno, izuzetno jaka. Trenutno naši uslovi i naše ono što smo imali prethodno, to je, kako zove, da odemo na evropsko prvenstvo, da potvrdi ponovo tu normu, a i svoj lični rekord. To je neki plafon koji ja trenutno očekujem od nje kao trener od učenika. Prvo je važno da ishoda trku i da napravi za svoje relacije dobro vreme. E sad, kada je u pitanju plasman? E, plasman, plasmanski... Vi otprilike znate koga imate za rivale. Da, iskreno. Među prvi 15 u Evropi, to je jedan izuzetan, jer imamo tri ove, kako zove, Ruskinje, pa tri iz države, iz Španije, pa i tako neke države koje prednjače u toj disciplini. E sad, šta do, kad je prvenstvo i šta do tada? Sutra putujete? Ovako, mi sutra putujemo, idemo u Atletski savez Srbije da podignemo opremu koja sleduje za evropsko prvenstvo. Onda ćemo noćiti u Beogradu i tamo ćemo biti do nedelje. U nedelju ona ide u hotel tamo, kako zove, odnosno u ponedeljak ide u hotel gde je organizovano, gde će biti skup reprezentacije. I u utorak, u 4 sata ujutru, oni putuju, idu na aerodrom, u 6 sati 35 minuta putuju put Švedske. Švedske, Švajcarske? Švedska. A u Švajcarskoj je išla državni rekord. Da. Odnosno, normu za evropsko prvenstvo. Ti ne ideš kao njen trener? Pa iskreno vam kažem, znači, idu dva trenera. Jedan trener ima svoje tri predstavnice, svoje dve sestre bliznakinje. To bi Dani značilo mnogo da budeš tamo. Pa iskreno da, ali to je znači, trener koji ima tri svoja takmičara i trener koji ima više bojica, koji stvarno ne može ni jedan trener da opsluži bilo koji od nas svog više bojica koji je u pitanju 10 doboj. To su 10 različitih disciplina. Ja sam tu, naravno, jedan od onih, kako zove, u tom rangu ispod, naravno, što kažu, ja sam se specijalizovao za disciplinu hodanja. Da, jasno sve. Tako je, da se razumemo, a inače, pansionski aranžman bi koštao nekde oko 600 eura, što je trenutno za naše uslove previše.